verujem da je ovo sve baš tako i da je ovo jedan revolucionarni borac za prava naroda i čak 411 građana Priboja odakle dolaze je to prepoznalo i glasalo za njega. 411 ljudi koje poštujemo, koje cenimo, ali teško da vam to baš daje legitimitet za ovo sve što govorite. Teško. 411 glasova, to zaista, kažem, nije mali broj, ali nije baš takav da možda vam da argumente i da vam da legitimitet da delite lekcije svima. To pod jedan. Pod dva, da vas otpuštamo, Bože sačuvaj, pa vi ste nama dragocen. Vas da nema, trebalo bi vas izmisliti. Trebalo bi pronaći nekog takvog. Tako da ne da ćemo da vas otpuštamo, to što vi želite, da vas mi sad proganjamo i tako dalje. Mi smo vama otvorili sve moguće. Pa vi se niste skidali sa Happy televizije, vi ste dobili inventarski broj krajem godine. Vodili vas bre u popisu stvari, kako se zove, televizije Happy. Ujutru, ujutarnji program, popodne, ono, posle ručka i uveče u ćirilicu, bre, nije čovjek mogao da pokrene televiziju, da on ne iskoči od nekog. Obučavali ga za javne nastupa i sve to, i 411 glasova. Velikih 411 glasova, ali nije to samo njegov. Ali, sad kaže, vi me progonite, vi uzmite, vi on. Ne, niti to radimo, niti ćemo time da se služimo, niti to naš manir. Vi nama trebate, baš takvi, da pokažete kakva je alternativa ovoj vlasti. Vi i svi ovi drugi. Svaki put kada govorite, svaki put kada se pojavite, svaki put kada ni svoj amandman rođeni niste u stanju da odbranite, vi radite za nas. Baš zato smo vas verovatno i zaposlili. Da ovako radite, da se ovako ponašate. A ovo što ste prihvatili da radite, što ovi drugi, vaši bivši, nisu hteli, pa sa Šolakom dogovorili šta ćete da radite, koga ćete da napadate, to vam je obaška ovako da imate iza džeparac i da otplatite taj stan. Nama je važno da ste vi na državnim jaslama, što u nacionalnoj službi, što ovde, to je bitno, a sad sve ostalo, to se vi snalazite, obaška, u to uopšte nećemo da diramo. I odlično radite svoj posao, odlično pokazujete građanima Srbije na šta liči alternativa ovoj vlasti. Vi ste sjajan primer za to i samo nastavite. Hvala.